A vi ste iz Bikića, tamo ste rođeni? Da, da, u Stančevu. Aha, aha. To se držao Stančevu. E, bila komuna Stančeva. A Bikić to je jedan, na, kako da kažem, kako se kaže srpski, i dan katun. Aha. I dan katun, i dan, i na pesala, ajde, da velim da je bila, da bi bilo 50 kuće. Aj, 50, na, na, ajde, velim, da velimo da je bilo 40 kuće. Mm-hmm. Više nije bilo. A su bili ljudi tamo, na, bili, a tamo je bilo više ljudi nego šta je sad ovo do selo. Mm-hmm. U Petru. I na groblju u Stančevu sam bila. Da, pa tu nije daleko, je gore na brege crkvana i omak, omam tako, na ovu, kao na ovu stranu, kao crkva je ovako i omak. Ovo je bila groblje tu. Da. Samo tamo je, no, je bilo malo teško kad su uspeli. Tamo preće su vukli, nas su vukli, kod bi kažu. Odneli ovaj čovek šta je umro, i odneli volovima, mm-hmm. ne konjima, i ne kao sad traktorima i mm-hmm. mašinama, ne, volovima. I mali volovi, to je bio komunizmu još su držali volovi. Stančovani su sali, ne, su sadili malo bolje, dobro. A tu preći bili, tako su rekli. Meni mi kazao, ja ne znam kako da bi kažem. Ako ja, možda... ja da bi kažem ovako, moj tast. Da. To Stančovanski, meni i treba da divanimo. Stančovanski ili Petrovski, kako vi mislite? Je li isto to? Pa ja, šta kako sam... Ne, pa ja vi kažem, ja kad sam bio tamo, gdje sam sedao u tamo, pored šume Kraljske, pa ja tamo nisam znao srpski. Nego? Pa ja ovo sam naučio. Aha. I sam naučio divojku moja tajna, šta je najveće. I ona je sad je bila u varoš. I sedo tu, u tu, ko se boli, u put to šta ide Kilipovo. Aha, aha. Kilipove, na Sokakom, to je bio na put, to ideš Kilipovo, tu u Lipovi, to je sedelo ona. A kako ste divanili tamo u Stanju? Pa je rumunski. Aha. Pa i tamo više su divanili rumunski, oni... A kako ste naučili da divanite ovako? Pa ja ovdje sam naučio divojkom. Aha. Divojkom ona deca, pa ne, sam radio ovdje. Sam radio i na vreme, sam radio ovdje u kolektivu. Uh-huh. I onak, ja sam bio u vinograd, dao vino, ovdje u vinodrag, u vinograd, na, ko se vre. I ja sam radio ovdje malo, konjima sam ono, bureta, te, šta se... Šprice se baci na loze, na vinogor. I tu sam naučio ljudima. Mm-hmm. I tu sam naučio ljudima. Ljudi onak tu malo, on s njima svaki dan s njima. Onak, mora se mislio, mora šta kaže do vi. Znaš, ja sam mislio ovako, znaš, nisam počeo da divanim. Onak, dođem doma, moja znala. Mm-hmm. Žena je znala, ona, i ona je rumunska je bila. Mm-hmm. Ona je pravila školu vodu, Petro. Aha. Ova nije bio njen tata. Mm-hmm. Je bio, na, ko da bi kaže, ko se kaže, srpski maštje, ne? Da. Na, maštje. On je bio maštje. Očuh. Da, očuh, da. I tako ste dobro naučili? Pa sam naučio, pa svaki dan vode. Gospodje, svaki dan vode divanim, na, pa i sad kad idem dole divanim, samo i ovo se promenu, i ovo se promenu divan. A kako? Već, kako, rumunski više. Aha. Kad se stane, dobar dan, ove žene postare, ljudi postari, sad ne ljudi baš tako postare nema, sad ovi postare već kao... Ko je rekao taj? Ko su li prideli papuče? Da, pa i su umrli sad. Na, mi teško ti kažemo ako su umrli. Da, malo lako. Na.
ili se pride i papuć. A tako bili dobi mladi, znaš. Gdje znate, tako ovi mladi, tako u divani tu. Veli su prodali papuć. No, bilo teškoće, da vi kažem. Sam bio tamo, sam sedao, bilo siromašno vreme. Mm-hmm. Nije bilo kao sada. Sad i malo drugačije se promenio. Sve se promenio. I tamo je bilo siromašno. Mi smo bili, sedam braća. Mm-hmm. Dobro je, bili deca, šest detata i dve devojke. Da, sedam, osam, da, smo bili. Da. Tako je mnogo? Tako je bilo. Vi ste radili u kolektiv? Ja kad sam došao, ne je bilo tako strašno. No, ma bili su kazali vi stari. Šta je bili ovi stari kazali, bilo preće dobro, se dala, kad su počeli ovako, dala kukuruza, dala to žita, se dalo pasulj, se dalo sve. Su mali u vodu u selu tu, ko su bili u Šuštru, to se drži za to polovac, nas se držao. I, ja znam, su promenili, bili, su dobili i te paradajs. Aha. Spardaje, na gazeli. Ko veli do karavčani. Da, su dobri to. I posulja i bila maka veli su bile. Ja ne, ja ne kažem. Da, tako je bilo. Mm-hmm. Su dobri sve. Mm-hmm. I vuna i sirenje, pa i su mali nas. Bilo ovce, mlage. Su dobri. Kad je, pa za to je došao. To je bilo vreme. Bilo vreme Gjorge Dež. Aha. Nije bilo ovo vreme ovo izušao ovaj kod joj kažem Čaušesku. Mm-hmm. Nije bio Čaušesku, bio vreme Gjorge Dež. On je, taj je bio. I ona se i ona kad je došao ovaj, na, se desilo, znaš se bili, men gospodi, men mnogi ljudi, se desi mnogi stvari. Tako, ne znam, tako su divanili. Sad, ja tako šta sam čuo, tako ne znam, nisam bio sam da vidim. U Bukurešt sam bio. Aha. Sam bio u Bukurešt, samo sad ovamo. Ne volim ja Bukurešt. Bukurešt nije kao Timišvar. A šta ste radili u kolektivu? Pa i sam kazao vinograd. A ovdje? Ovdje. Da, ovdje. I kakav je to posao? Molim? Kakav je to posao? Kako se radi u vinovaru? Pa i smo onali to, šta gdje se prska, vinograd. Bili mnogi ljudi, onak ne bilo kao sada traktorima. Uh-huh. Sumari svaki čovjek imao taj u naleđa i špricu. Aha. Pa da, tako su radi, su špricili, da. Mm-hmm. Ne kao sada. Na, sad je malo, ne kažem, se modernizira agrikultura. Sad nema toliko ljudi na njive, po hatari. Nema. Sad sve tako vidiš i dan čovjek i dan traktor. Drugu nema. Nije zemlja više, gospodjo, šta je bilo. A zašto? Zašto? Da. Nema đubre, samo herbicidur, samo azota, ne ide. Ovo čit, koliko čit. I darek neće rodit. Ako ne meti sad, ja na, ne kažem ovako, kam, na, znam kaj imam ja ovdje kao pola hektara zemlju tu imam kukuruza. Kad ne metiš malo azot, ne ide. Kad ne herbici davaš, nema kod da se kopa. Kukuruz mu treba da malo motikum. Kad je udariš motikum, više ne treba. I mu treba malo džubravito. Ovo do marve, do konjima ne baš tako džubre, nešta. Samo ovo za marve ovo ide. I za ovce, samo to ne drži. To više od tri godine ne drži. Dobro je, spomogne i to. Samo, nešto je.
Da, vidim ja, sad kad metiš, ne govori, ima kukuruza. Kad i metiš azoto i ga herbicidom, ona ga kopaš, ide. Ajde broj, kako je vreme. Ako je vreme da ide kiša, kako je bilo ovo godina, bilo kišovito, bilo, ni govor, ne možda, možda velimo da ne bilo, je bilo. I lana je opet i bilo, je opet malo bilo kišovito na vreme. Kukuruz svaku na, i njemu mu treba na njegovo vreme. Mm. I tako, i kao čovjek. Čovjek treba da je na njegovo vreme. Kad ne ješ, ba ti bole glava, sutra dan preko sutra, i od ponedelje dana paneš, nisi dobar za ništa. Tako ako ne ješ opet. Treba čovjek da je malo, malo, ne treba da je mnogo, samo da je malo, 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 malo ništa, malo pobole, malo dobro. Manje, manje nama dobro, debina, dobro. Jelo. To je. A kako ste jeli kad ste bili u, u kolektivu? U kolektivu su vam davali hranu? Kako je to? Ne, pa i nije dala hranu ovo. Pa to je pripravila žena doma. Aha, doma je bilo? Da, sigurno. A nije bilo, bilo za sve? Se pravila leba to doma. A niste u kolektiv dobijali da jede ručak? No, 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 no. Ne, to znači gdje bi je u kolektiv, da. To znači bi bilo kako je bilo u Rusiju kolhoza. Upravo to pitam, da. Pa da, to onak bi bilo kolhoz. Dobro, jelo smo dobili, gdje bi kažem, kad se svršio kampanju, mm-hmm. kad se svršio sve na njive, ajke, mm-hmm. se površio. Da, kad se svršio to, onak, ona ni dala uveče. I na polne, da, i mi će i na polne, ni doneli napole i uveče kad smo šli dobili pomalo piva, idemo dobili, koji te u piva, koji te u rakija, koji te u rok. Eto, da, kad ne bilo, sad vina ne bilo, kad mm-hmm. nisu obrali, još ne bilo za obranje. Sve pati, samo ono, i onak to se obrala ljudi, bile žene mnoge vode, ljudi mnogi se obrali. Onak ja sam malo jednu bodonku, namešeno ovako, kao i dan sanduk, kod joj kažem. Mm-hmm. I dan sanduk, u tu bilo metino, da veliko, koliko je kvala. I na to kolu, i to ja sam ono, one su obrli, onak ja sam dono, ovamo dole. Onak ne bilo kao sad, gdje se cedi bilo, sad ima du, tu, ima du kramu. To su, da. A kako je tada bilo? Samo su bila burad, kako? Buri kao... kao kola. Aha. Samo i ne bilo namešteno kao jedan sanduk, velik. Mm-hmm. To je bilo na točkovi, kada bi kažem. Da? Da, bilo na točkovi metino i to su napunili i ja na konji vozem. Ovamo dole, gdje je bio kolektiv. To gdje je ta kuća, preko puta do crveno. Aha, to gdje je ta kuća. Na, tu je bilo, tu su bili bireuri, tu su bili ovi, tu su bili susedili štab, štabarija, koji je rekao taj, šefovi, ajte na, ovi šta su bili tamo, Pontažovi su napisali, su bili šef, na, bili šefovi. A koji? Predsjednik nije, on je odio, taj nije odio s ovama, karolama, jel, s otema, ko se veli, ko su maju veli, no nije, on, predsjednik je ošao, ovaj šta je bil predsjednik, Než, šta je bil, na, da bi kažem, Než je bil Než, on je ušao više po otoru, on je ušao peški, na nogama, mm-hmm. i gleda na otoru, šta se desi, kako, on je kontrolišao, i kažem, on je sva i uzao, onak je kazao, bre ljudi, bre, onak bili ovi, da su bili malo brigadiri, i kazao, bre, pazi, to ne ure tamo treba to, tamo treba no, da. On je, da je bio čovjek dobar, ne velim, čovjek je bio dobar. Ja sam iskao, bilo, po vodi bilo preći, da, bilo drva, i sad ima,
kao u šume malo, šumice. I onak, ja ga pitam. I onak veli, da, veli, ti dam, noma prvi red idem ja di gledim di, i onak ja ve pokažem. Ви кажем, де mm-hmm. идете mm-hmm. и как де се ради. Mm-hmm. И не мог велим где, не бил човек. Па и свакому човеку, на, я сам бил мало, не седал, нисам мал таку кучу воды. А там не било, сам мал цал две собе. На, толико било. Кој вино правио? Молим? Кој правио вино? Па и тамо доле. A i mali radnici za to ili kako? Da, mali bili ljudi tamo su imali to, su stegli mm-hmm. na presu, presa. To je bilo na ruku, ne, da. Sad je sve mekanizat. To ljudi bilo ovako i nune mešino, ja znam, to je kako je bilo, kud je bilo, doneli oni do fabrike, do tamo gdje se pravili, to je bilo ništa ovako kruglo. I onak, oni su metali ovako po kraj i onak se napunile. Onak do zgora i mali su istegli i onak tu je mala di se cedilo to. Mm-hmm. I onak to šta je stalo, te... Šta je stalo to, to su metali inu bure, inu kacu, koju to drveta preče. I... Ja baš, ja sam, ja i još i taj šta je bio brigadir s menom. I on veri, ti gazi dobro, ja, on mi daje do tamo unutra tu kacu, bacio onak ja nogama i gažem tamo dobro i ne bijem, na. I ne bijem dole i kad je bilo gotovo, mm-hmm. i onak smo metali peska. Pesek. Da? Da, da odgovore. I ona tu se, ona je tomu i počela da se da vrije i kada je bila gotova se ona je dole ku kazan. Mm-hmm. Di se kuvao, di se bravo rakije. Da. E, sam bio, da, i sam bio i tu na kazan kad se pekli. Ko zvali. Se pečalo to, se skuvao to. Da. Od vina se pravilo to? Ne, u te. Aha. U te, u šta je stala ta kožicu. Komina? Da, se pravilo tu, da, u kominama ta kožica. Aha. To se meti u to i ona kad je bilo gotovo se tek. A to je bilo, to kao velite vi, ovo bilo u šliveta. Se male šlive, bilo šlivane špeka. To šta je, ko da bi kažem, bilo ultonivano. Aha. To je bilo ultonivano i to je bilo nešto. Kako rakije zašla ta, ajde. Kako. A to se prodavalo posle? Ne, to se podelili ljudima. To kad se cedila, da, kad sam bio ja još prez, ko da bi kažem, za Božić. Da. Pre Božića, to pre nedelje dana, jel, koliko se podelja ljudima. Oni su računali koliko je bilo, kao koliko je zašlo i se podelja ljudi. Za koliko dana se malo radnje i se podelja i vina. Aha. Ne samo to, i vina se promenio, se podelio. Da, ne mogu li. Se podelio i onak, da. Da. Tako je bilo, gospode, onako.